Ana, izvini. Evo ovako, ovaj, smo hteli nekako da prebrodimo ovaj deo razgovora. Nas dvojica pričali kao pripadnik, kao dva pripadnika dve starije generacije i moram da ti kažem, evo, čak iz ovog razgovora, ne zbog nas dvojice, nego zbog svega ovoga što nas slučajemo, kako decu da vaspitamo da budu dobri ljudi, a žive u ovim vremenima. Znaš, se može da bude, ne mora da znači. Suštinski to je tačno, ali moraš da lobiraš, moraš da daš na marketing, moraš da... Gde je ovo ovde? Gde je čovek kao takav posredi da kaže, gledaj, ni sve para ovoga sveta ne mogu da mi zabrane ili da narede da uradim ovo, kada znam šta je ljudski. Ja, svašta sam ti nešto rekao, a ti sad... Da, mnogo, mnogo je pitanja na koje, bojim se da te ne razočaram, ali ne mogu da imam jedan jedini odgovor. Videla sam da je pre tvoje emisije bio gospodin Miklja gost i baš juče pričao o tome, citirajući Emersona, koji važi i za pesnika i za psihologa, i rekao je da je savremena civilizacija uradila sve da zaboravimo ko smo mi u suštini. I kada govorimo o tome da je neko dobar čovek, svako će da se poziva na neke svoje vrednosti. Niko neće reći da ja to radim, da bi moje dete bilo zao čovek, jer samo zao čovek može da pliva u ovom svetu koji je pun zla. Ne. Ne, ne, mi sve radimo zaista iz neke dobre namere po nas same. Ali sad, šta su naše dobre namere? Postoje neke univerzalne vrednosti i onda možemo da kažemo da dobar čovjek je pošten čovjek. I dobar čovjek je častan čovjek i dobar čovjek sluša sebe, ali brine o drugima. I dobar čovjek ima kapaciteta da voli i na ljubav odgovara ljubavlju. Dobar čovjek može da postigne da potisne svoje agresivne porive, jer ih svi imamo u nekim situacijama. On vlada besom. Dobar čovjek čini da se drugi ljudi osjećaju dobro u njegovom društvu, ali sad su ti kriterijumi negde pomereni. I, na primjer, ja sve češće čujem razne zaključke iz društva koji mene stalno dovode u pitanje preispitivanja da li sam ja svoju decu pripremila za ovaj svet. Da li su, ja sam se nekako vodila tim svojim vrednostima, ali ja vidim da oni nisu adaptibilni na svet. Da su oni negde vrlo često i bačeni na marginu jer nisu slagali, nisu prevarili, nisu znali da podiđu pravim autoritetima. E sada, to je pitanje odgovornosti i onoga šta je za nas kao individu, od čega smo i krenuli sada, zaista neka vrednost i dobrota. Da, ja bih te prvo pitao, postoje li uopšte dobar čovek kao takav ako treba da ima sve one komponente koje si navela? Bilo bi idealno da bude, bilo bi mi drago da se trudimo da budemo takvi i gledajući one naše momke na terasi, onda na njih se uvek pozivamo, jer to je najčistije nešto što sam ja u poslednje vreme vidio i kao zajedništvo i kao želja i kao ideja i kao pogled. I kad... To mi je nekako bilo, meni je to negde najuniverzalniji dobar čovjek koga sam vidio u poslednje vreme. Znači to, ali kako decu vas pitati? I da li bi ih ti, želeći za sebe i za njih dobro, inspirisala da budu dobri ljudi? Ili bi ih inspirisala baš kao što si se pozvala na knjigu, da budu prilagodljivi u okviru situacije u kojoj se nalazi, zadržavajući privilegije da budu najviše dobri što se može u određenoj situaciji. Pa to je adaptibilnost. Pa to je. Znate, evo, vi ste sada pomenuli u razgovoru i tu veštačku inteligenciju. Ja se setim svojih časova kada sam ja učila o inteligenciji, to je sposobnost adaptacije na novonastalo doba, na novonastale okolnosti. Onaj ko se ne adaptira nije inteligentan. I sa druge strane, da bismo mogli da govorimo o univerzalnoj dobroti, morali bismo zapravo da govorimo i o nekom utopističkom sistemu. Ona ne postoji. I, na primjer, zašto se svi sada pozivaju na veštačku inteligenciju? Zato što je ona oslobođena emocija. Naprimjer, ako pitate veštačku inteligenciju da li imaš neko osjećanje vezano za neko delo, ona će reći ne, ja sam veštačka inteligencija, ja nemam emocije. A mi smo ljudi, mi smo satkani od emocija. I nama su emocije najdominantnije. I vi znate da se različiti zločini, zlodela dešavaju u afektivnim stanjima i da će svaka porota i svaki sud da kaže da, ali afektivno stanje znači da su emocije preplavile tu osobu i da je racio i kognicija i mišljenje otišlo u drugi plan. Tako da, u tom smislu ni ta savršena adaptibilnost ili to IQ nije nikod koga hiljadu, nego mislim, mi smo ljudi, satkani smo od različitih komponenti, sve to naše raspoloženje utiče na naše kognitivne procese, na naše ponašanje, razne informacije umeju da nas izbace iz koloseka i sasvim je u redu biti nesavršene. Nema potrebe težiti za savršenošću, ali moramo da se podsjećamo na ono što jeste u ljudskoj biti
Jer to često zaboravljamo. Mi zaboravljamo, evo, sada kada si pomenuo te košarkaše, jedan moj prijatelj je radio u medijima i kaže, bio sam kad smo ih ispraćali na to svetsko prvenstvo, uopšte nisam mogao da primetim da postoji takva kohezija grupe, da su toliko jedan za drugog, kako beše, svi za jednog, jedan za svi. Ali se tamo desio jedan taj prelomni moment, desila se ta nesrećna situacija, da je jedan njihov drug zapravo bio u riziku da ostane bez života. Izgleda da ih je to povezalo. Tako da hoću da kažem, koliko god mi težimo da budemo jako dobri, nekada nedobre situacije probude najbolje u nama. A nekada se dešava da zapravo u nekoj dobrobitskoj situaciji, u nekom mirnodopskoj... Mi to uopšte ne primetimo i ne osetimo. Ne osetimo, da. Tako. I nekad, mi dobre stvari podrazumemo. Sam mi reši dve ove narodne. Neće biti lake. Ali evo i gospodin Šutanovac i ja smo se pozivali na narodne te umotvorne. Bi li nam bilo lakše da prebrodimo neka slaganja ili ne slaganja. Kaže, dobar i glup su braća, a sa druge strane, biti srećniji ili pametniji. Kako rešiti te dve zagonetke ili kako bi ti rešila sa decom ovoga trenutka? Šta bi rekla ako dete dođe od kuće i kaže, ja sam čuo da su dobar i glup braća, a da u životu možeš da budeš ili srećniji ili pametniji? Da. Ja se odmah ne slažem. Ja mislim da to društvo nameće da ako si dobar, onda si glup i da moraš da budeš prevejan i ne znam kako manipulativan da bi bio prihvaćen u društvu. I nekako sad iz ovih mojih nekih srednjih godinica, ja stvarno mislim da to ništa ne važi. Ali sad kako dete to objasniti, ako dete čuje, postoji taj socijalni pritisak da je baš to tako. Ja mislim da je dobar iznad svega. Da biti dobar je nešto čemu težimo. Nikada nismo, zaista, nikada nismo dovoljno dobri, uvek možemo bolje, nešto možemo da poboljšamo na sebi. Što bi rekla, društvene mreže sa tim nekim mimovima, ako nemaš šta da radiš, uvek radi na sebi jer tu uvek ima posla. Tu stvarno uvek ima posla. Nešto pročitam, nešto čujem, s nekim popričam, neku dilemu podelim, neku frustraciju izbacim. Znači, svašta nešto tu možemo da uradimo. Ali naša kultura jeste takva da će reći da ako si previše dobar, da si zapravo i glup. Ima takođe jedan citat, ali ja ne znam sada da ga interpretiram pravilno, Pavle Vujisić je rekao, ako moram da biram to da li ću biti glup zato što sam dobar, ja biram da budem najgluplji čovjek na svetu, jer meni je moja dobrota izvan svega. Parafraziram, on to mnogo lepše rekao u kraćoj rečenici i onako šmekerski kao što je on to umeo. A sa druge strane, srećan ili pametan, ja mislim da to može lepo da se izbalansira. Da budeš dovoljno pametan da sebi obezbediš minimum neke sreće. Jer pamet podrazumeva da neke situacije izracionalizujemo, da negde donesemo prave odluke. Pamet takođe podrazumeva da to nije jedan zatvoreni krug i da nije konačnost, nego vi stalno možete da budete pametniji. I, na primjer, evo, naročito danas u eri tih digitalnih komunikacija, toliko informacija, pa ajde da vidimo, istražimo, vidimo, pitamo, saznamo, svakog dana nešto saznamo. I to negde i nas boostuje našu pamet, što bi dobro, rekla deca. U eri digitalnih informacija svašta nešto dođe do nas i ako hoćeš da budeš pametan, onda trebalo bi da budeš i obavešten. Ako si obavešten o svemu, meni se čini da tu negde umanjuješ mogućnost da stvarno budeš dobro sami sa sobom. Jer često slušamo ljude koji nešto kvalifikuju, govore o nečemu, a često je to proizvod, kažu da svaka primjedba je proizvod tvojih perverznih misli ili tvojih loših osobina, ako stalno nešto primećuješ loše. Kako onda tu pronaći meru? Kako odabrati? Šta reći deci? Slušaj, ovo isključi se skroz. Možda je bolje u toj igrici nego uopšte da budeš svestan šta se dešava oko tebe. Da, ja sam zastupnik ove teze, dosadna sam više samoj sebi koja govori da ne treba govoriti deci, nego da decu treba pitati i dati im mogućnost da oni sami dođu do nekih svojih odgovora. Tačno je, spemovani smo informacijama i nekako te negativne informacije lakše dođu do nas. Nekako naš mozak se otvori kada su te neke škatljive teme, krv, brutalnost, vrlo neke neprimerene stvari. I do dece to naravno dolazi. I to im boji. Za početak percepciju, osjećanje, odnos prema drugim ljudima i tako dalje. A da ne pričamo o tome što su te informacije u većini neproverene, najčešće lažne i vrlo sa svrhom poslate baš toj populaciji da proizvede neki disbalans u njihovom sistemu. Ja sam za to da pitamo šta radiš, šta igraš, je li ti prija, šta ti se tu ne sviđa, s kim se družiš, šta pišeš, je li te neko uznemirava, da li ti to nekom napišeš, kako bi se ti osjećao. Evo, na primjer, mnogo se govori, naročito, na primjer, od tog Maja, o toj empatiji. I ja sada pišem neki svoj završni rad na nekim mojim studijama i baš obrađujem empatiju. Empatija je zaista sposobnost da sagledate svet iz
tuđe perspektive. Koliko često se mi pitamo kako bih se ja osjećala da sam sedela kao Boško, ja nisam, moram da priznam, čula o čemu vi razgovarate, i da sada slušam, na primjer, ili taj ton, ili da čujem informaciju koja mi se ne dopada, ili ako neko nekog udari ono, na odmor, kako bih se ja osjećala da je mene udario? Jasno. Jer već to nam daje poziciju da kažemo, ej, nemoj, nije u redu, jer se ja ne bih osjećao dobro. Ali mi živimo u jednoj egocentričnoj kulturi koja, nažalost, taj egocentrizam potkrepljuje opet narodne umotvorine jednom sintagmom koju mi slušamo verovatno 6 vekova unazad, a to je ćuti i trpi. Kao da je trpljenje zadato, kao da je to jedina neminovnost. Ćuti, trpi, može biti gore. Mi to imamo? Ne, zaista. I onda zapravo to nas zatvara i za mogućnost da razumemo druge ljude. Kao ćuti, prvo je ćuti. Ćuti jer ako se umešaš, ti ćeš onda da dobiješ istu takvu klempu, tebi će svi da se smeju. Ako možda nećeš biti u pravu, možeš reći nešto što nije uputno, nešto će biti okvalifikovano kao ne nikako, a u stvari mislim da čak i slažem se da se ne slažemo je bolje nego da prećutimo nešto što nas se tiče. Jeste. Zato je važno, eto, u kontekstu svega što govorimo, na primjer, najvažniji deo emocionalne inteligencije je empatija. Mm-hmm. A emocionalna inteligencija, to sada i zvanično istraživanje pokazuju, podjednako važna kao i opšta inteligencija koju smo pominjali u kontekstu veštačke inteligencije. Dakle, najinteligentniji ljudi neće dobro proći na poslu ako nemaju emocionalnu inteligenciju. Neće u vezama, neće u društvu. A znaš za ono ispitivanje da je najveći postotak onih koji su emotivno inteligentni i oni ljudi koji obolevaju od težih bolesti? Baš zato što su emotivno inteligentni. Jeste, ali ja nikad ne bih pristala na drugačije. Ja nikad ne bih pristala, ali to nije ni izbor. To je i odrastanje, i vaspitanje, i okolnosti, i sve. Ali, na primjer, emocionalnu inteligenciju možemo da vežbamo do kraja života, jel da, tako što istražujemo, vidimo, pitamo, pratimo, empatišemo i tako dalje. Najmanje problema u društvu imaju ljudi koji su obrazđon. Njih ništa ne dotiče, nikakva prozivka, oni nemaju karcinome, mentalne bolesti, ne pate od depresija, ničega, zato što ih ništa ne uznemirava. Pa sve te pitam, el sad sama nekako ne želevši upadaš u zamku, upadam, ali srećni ja ili pametni. Pa da, ali ne mislim ja da su oni uvek pametni. Mislim samo da su... Ne, imaju pametni da... po sebe. Ne obolevaju, ništa ih ne interesuje i tako dalje. Ne bih volao. Ja sam siguran da ja nikada ne bih volao da budem to. Da, dobro. Da, da. A kad kažeš teške situacije nas dovode u priliku da nešto naučimo. Ima li povratka iz ove situacije, a to te sad najozbiljnije pitam, a to je taj TikTok, ove igrice koje su igrice hrabrosti nikako, ali igrice gde neko napravi veću ludost od drugoga, tako ugrazi svoj život i dovede u pitanje sve ono što se... Kako gledaš na to i kako na to odgovoriti sa strane jedne majke pre svega, a sa strane nekoga ko je stručan da odgovori pre svega, ali sad već u situaciji da odgovori, jer nismo u situaciji da sve kontrolišemo. Da, to je još jedan samo od fenomena koje se podvode pod te izazove na društvenim mrežama. I one uvek targetiraju decu između 13 i 17 godina, zato što je to jedno buntovno doba i zato što su deca tada opet egocentrična, veruju da su oni centar univerzuma i postoji čak i taj neki opis koji kaže da je taj period adolescentskog mesijanizma. E sad, svako od njih misli da je mesija koji je došao da promeni svet i nije mu bliska ideja da može nešto loše da mu se desi. A u tim godinama to je glupo. Već smo svjesni toga da može loše da ti se desi. Jeste, ali... ne postoji do kraja razvijeno. Pa nije to sad vezano samo za društvene mreže. Naprimjer, ako se setimo kampanje za prevenciju HIV-a pre 20 godina, koje se obraćaju također toj ciljnoj grupi, jedan od prvih argumenata je da to može i tebi da se desi. To svima nama može da se desi, jer mi na tom uzrastu, a mi, pošto sporije sazrevamo, generalno to kao društvo imamo problem, mi kasnije mislimo da se to uvek dešava nekom drugom. E, a sad u kontekstu društvenih mreža, velika je publika, jako su dobre stimulacije, dobit ću puno pratilaca, bit ću poznat u svom mikrokosmosu, onda deca su dosta materijalno orijentisana, nije do njih, do nas je, pošto smo to postavili kao jedan od standarda, pošto ste mi rekli šta će biti tema, ja pitam sada svoju ćerku tinejdžerku, ja kažem, hoćeš malo da mi približiš taj fenomen na TikToku, to sa automobilima, to kako deca ne razmišljaju, ona kaže, a ovo u galeriji što se skupljaju klinci, pa kad neko prođe skupim automobilima, oni čekaju da se slikaju. Zamislite koliko je to materijalno, ali to nije bilo to. Ovo je dovođenje zapravo sopstvenog života u rizik, što često rade. Oni gutaju ove
pilule za pranje veša, deca, tinejdžeri, u okviru raznih izazova. Znači, imaju to ko pojede... Pilule za pranje veša? Da, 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 one, kapsule. Ja nisam na divi, pa evo, samo što nisam nikad... Da, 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 ozbiljna trovanja se dešavaju. I to da isti ti od 13 do 17? Pa, to je primarno ciljna grupa, nekada i niža. Dobro, dalje, ajde. Mi smo imali da je 13-godišnjaka u Evropi pre 3-4 godine izgubilo život u izazovu koji se zvao blackout. Zapravo, oni u lajvu prenose trenutak u kom ostaju bez svesti. Kako ostaju bez svesti? Tako što Ešarpom... Nećemo dalje da pričamo. Nećemo dalje da pričamo. Dobro, da ne dajemo ideje. Da ne dajemo ideje. Ali samo da hoću ovo da te pitam. Koliko je to glupo, ja hoću da kažem. Kako doći kući i obavestiti tog nekog... Jel misliš da stvarno kod tih nekih koji su opsednuti tim... ne dolazi do mozga priča? Ne, ne dođe do mozga. Ne dođe, zato što je veliki socijalni pritisak. Oni gledaju slučajeve onih koji prežive. Ali, hoću da kažem, deca su još nedovoljno zrela. Nemaju dovoljno razvijeno logičko zaključivanje ni kritičko promišljanje. Od 13 do 17. Moram da ti kažem, moja mama je došla sa 14 godina sama u Beograd. Sad će se ljuti što je spominjala. Moram, nemam drugi pitanje. Sa 14 godina sama učila, studirala, kasnije radila. Sa 13 godina se razvija, to su Piaget, to zove formalnim operacijama. Tada počinju neki filozofski konstrukti kod dece. Dete može da manipuliše zapravo i filozofskim konstruktima. Ali, jako je veliko, sad, to je bilo drugo vreme i drugo okruženje. Deca su dolazila sa vrlo jasnim instrukcijama od roditelja, a imalo je 3-4 instrukcije. Ono, kako prelazim ulicu, s kim se petljam, kome delim poverljive informacije i tako dalje. Ja sam došla sa 18 i, mislim, sećam se svojih instrukcija. Bile su jasne, precizne i nedvosmislene. Nisi vozila kolima u suprotnu stranu. Tako je. Danas je mnogo jači taj društveni pritisak. Inače je jak u pubertetu. U pubertetu deca prekidaju kontakte sa roditeljima i njihova vršnjačka grupa postaje zapravo najdominantnija u smislu uticaja na ponašanje, na vrednosti i tako dalje. A ovdje je sada ta vršnjačka grupa ogromna. To su stotine hiljada druge deci. I oni uglavnom vide te, da kažem, dobre primere, gde je neko to uspeo, gde je neko ostvario taj cilj i kako je on dobio neku instant popularnost. I to je njima jako zanimljivo. Inače, moram da kažem, pošto si me prekinuo, kad sam htjela da kažem kako izazov izgleda, ja u školama pričam i sa roditeljima i sa decom od 12 i 13 godina o tome. I deca obično već sve to znaju, a roditelji prvi put čuju. I strašno se oni zaprepaste kako je to moguće, ali vrlo brzo shvate da je tu izvor problema. To što su se zaprepastili, što to nisu znali, jer ja ako znam šta su izazovi, a ovo je sada i tvoja težnja da to približiš nekim roditeljima, onda mi dođemo pa ne kažemo da li ti učestvuješ na onom glupom izazovu, ne, nego šta se dešava, ti je to realno. A šta ko neće ti kaže? Ja mogu da pitam do sutra šta se dešava. Kaže, pa lepo mi je bilo u školi, bilo je super, lepo smo se igrali, baš smo se super družili. Neće ti kaže. Pa mislim, gledaj, ne na tom nivou, u nekim mnogo beznačajnim situacijama kao deca smo prećutkivali neke stvari koje nisi hteo da kažeš. Uvek smo imali tajne. Kako da dokučimo da se nešto... Ne, ali konkretno za ovu situaciju. Zamisli šta sam ja danas pročitala na Twitteru. Da neki klinci gube... Ne, ja sada potpuno nekoliko njih je i poginulo u težnji da to uradi na... I onda pitate dete, onda vi vrlo vidite i na osnovu neverbalne komunikacije, to kad kažu roditelji, ali meni treba onda edukacija, ne treba vam. Za čitanje neverbalnih gestova vaše dece, niti bilo koje druge osobe, ne treba vam neka edukacija, jer mi to radimo, mi smo kodirani da čitamo neverbalne gestove. Mi znamo tačno kad nas osoba laže. Naročito ako nam je ta osoba bliska, ako je dete. Ma ja znam po pogledu, znam po stavu, znam po rukama, znam kako se okreće od mene. Dakle, ne treba ja sad da vam pričam gest po gest, mi to znamo. I onda pitate dete, šta se dešava, jel si video? Onda kažu, ne, nisam video. Vi kažete, da, stvarno nije video, ali to je dobra platforma da pričam. Zamisli, čak i da ti ispričam, to će i tebi biti zanimljivo, se radi o nekim ljudima koji su tvoje godište. Znači, oni urade to i to. I onda kao, kako se tebi to čini? Jel samo ja to ne razumem? Ja vrlo sebe stavim često u submisivnu poziciju u odnosu na deci, jer ja to stvarno ne razumem. I onda ih pitam, kao, kako, hoćeš mi objasniš, jer ja to stvarno, ali ne ono, objasni mi, pošto sam verovatno ja glupa. Ne, nego stvarno želim to da razumem. I dete vam da neku priču iza toga. Aj malo odglumimo da nas to više interesuje nego što nas ljuti. To sam nekako shvatio, da bi se deca otvorila. Ali stvarno, ako nas ljuti, zatvorili smo kanal komunikacije. Gotovo je, jer deca ne žele da nas dodatno učine besni. I tu sad postoji taj TikTok izazov. Nas je bunilo ovde i zato pričam sa tobom, zato što svašta smo nešto čuli u našim razgovorima ovde. Ja se osjećam slobodno, pa sam na ti.
Hvala ti zbog toga. Interesuje me ovo. Ok, čak nije ok, nego svesni smo toga da mogu da ugroze svoje živote. Ono što nas plaše, kada postanu nesvesni, ugrožavanje života cele zajednice. Sednu kola i voze u suprotnom smeru, jer je i to izazov. Onda smo tu otišli malo dalje sa deformitetom shvatanja i prihvatanja svoje uloge u društvu ili onoga što bar može da znači kao nešto što je opasno po društvu. Da. Iako se to desilo mnogo više puta nego što sam ja u pređašnjem životu do pre 6 meseci ikad čula da je neko vozio suprotnom stranom i ugrozio živote stotine ljudi, ispostavilo se da onaj slučaj kod Obrenovca i nije bio deo izazova, jer se radilo o 50-godišnjaku koji je vozio auto. Ja mislim da ceo jedan sistem mora da radi na način da se preveniraju takve stvari. Ne sme i ne može da bude dozvoljeno da uđete u suprotnom smeru. To je prosto, mora da postoji, ne znam, rampa. Ali sad pričamo o nečemu kako sistem to funkcioniše. Sa druge strane, koliko god je to bilo frekventno u poslednjih 6 meseci, to je toliko mali promil ljudi koji su to uradili da bi mi to mogli da smatramo društvenim fenomenom. Jer, moram da kažem, mi živimo u društvu koje stigmatizuje svaku inicijativu pojedinca da zatraži psihičku pomoć. I kažu, pa kao šta ti, jel si lud, kao jel imaš nekih problema? I odmah te i marginalizuju kao pojedinca, kao nema šta s njim da pričamo, on je lud. Samo zato što ste hteli da razgovarate s nekim psihologom. Kada je takav društveni konsenzus, kada je takva atmosfera u društvu, onda ljudi se ni ne obraćaju za pomoć. Ako ne tražite pomoć u današnje vreme, onda naravno ćete imati nekih problema. I onda ta ljudi sa ekstremnim problemima to urade. Nije to uradilo na stotine mladih, pa da možemo da kažemo da je to uticaj jedne društvene mreže. Inače, ako osvestimo trenutak da društvena mreža ima više uticaja na vaspitanje našeg deteta od nas samih, onda to je stvarno trenutak kada uhvatimo dete za ruku i idemo svi na porodičnu terapiju. Ali to mora. To nije sad pitanje. To je mora da, kao što mora se pije voda, kao što mora da se jede, mora da se ide i na porodičnu terapiju ako smo dozvolili da TikTok ima više uticaja na naše dete. Jasno. Mi sve vreme ovde pričamo, evo sad mi nude neki papir ovde, verovatno treba nešto da imam neku informaciju. Sve vreme pričamo o tome da mi možemo deci da pričamo šta hoćemo, ali da ako iz ličnog primjera to i ne pokažemo, to do njih ne dolazi. Apsolutno. Vraćam se na početak naše priče. Kako u situaciji kada ličnim primjerom ne možemo ništa da pokažemo, jer smo zapodenuti svojim socijalnim statusom, svojim mogućnostju da svakodnevni život napravimo takav da bude kako jeste. Da smo, evo, na primjer, neko ko trenutno živi na Kosovu dole i ljudi smo kojima se dešavaju stvari kojim se dešavaju, da nemaju prava, da ne mogu da se plaše, da ne mogu da misle, ne mogu da odgovaraju. I to je sad u ovom delu sveta i to je naše i to nas se tiče. To se dešava i na nekim drugim. Kako onda biti adekvatan i dobar za svoju decu? Pošto ja stalno preispitujem svoju adekvatnost, ja ne mogu da kažem sada na jedan savjet da budete apsolutno adekvatni. Ali ono što ja znam je prvo da morate da budete iskreni prema deci. Iskrenost podrazumeva da zaista komunicirate sve ono što je važno na način da oni mogu da razumeju. To je jako važno. Sa druge strane, mislim da je važno to preispitivanje. To što mi nemamo jedan put od A do B, pa mi sada znamo da je to apsolutno pravi put, nego da stalno tražimo neka druga rešenja. Jako je važno reći da ne znamo. Jer deca jako lepo primete na nivou stomačića da ih nešto leramo, što bi rekli. Ako govorimo jedne stvari, ne stvarno, svi naši neverbalni... Da ne kažem tu strašnu reč, lažemo, oni to znaju, a kad ih slažete, onda vam postaju u različitim situacijama manje veru. I to je ono što je stvar poverenja, da uvek odgovorite na način da dete može da proveri da je to bilo tako kao što ste dogovorili. I sada, dete od rođenja osjeća svoje rođenje. Mi znamo da tenzične mame imaju plačljivu decu koja ne spavaju. Onda kao se savjetuje mama, opustite se, nađite način, relaksirajte se, uzmite vreme za sebe. I to se nastavlja do kraja života. Mislim, budimo realni, svaki put znamo kad nas neko slaže. Mislim, prosto znamo, nekad odlučimo da kažemo, nekad ne kažemo. Decu ne treba da lažemo, iako malo pre čula sam da ste pomenuli da ih lažemo i zastrašujemo raznim babarogama, ali to je druga stvar. Uvođenje nekog u svesno stanje, svesno uvođenje nekog u stanje straha dovodi vas na poziciju moći, jer jako lako možete da manipulišete osobom koja se boji, jer kod nje se aktivira autonomni nervni sistem, dublje zone velikog mozga, amigdale rade kao periskopi u podmornicama. I vi ste sve vreme fokusirani na izvor frustracije
emocije i straha. I onda vam promakne sve ono dalje. I uvek kad imamo neku aferu, mi vidimo kako se plasira jedna vest sa intencijom i svi idu ka toj vesti. I onda sve ovo prođe, zato što tako strah funkcioniš. Znači, Ana, misliš da ima razloga da pitam, jesu li imali razloga da se plaše? Ne u konkretnoj situaciji, nego uopšte za bilo koga. Ne, strah je jedan jako važan prirodni mehanizam, evolucijono važan, jer mi da se nismo bojali, nedavno sam pričala o tome, mi bismo stradali od raznih nesreća, zveri, od svega što se u društvu dešava. Mislim, osoba bez straha bi poginula evo na ovoj ulici ispred studija. Dakle, strah je jako važan, jedan mehanizam odbrambeni za svakog pojedina. Kažu u filmu Mrak, koji je bio naš predlog za Oscar, radi se o jednoj enklavi južno od Ibra, dole Slavko Štimac igra glavnu ulogu i tu je lajt motiv, od straha te niko ne može odbraniti, a pogotovo onoga koji nije racionalan i ne može da se... A inače emocije budu dominantne u odnosu na raciju, na kogniciju, na mišljenje. Moj sada već pokojni profesor Predrag Ognjenović je govorio da je svako od nas kočija, naša ličnost je kočija, koju vuku 4 konja. I 3 su bela, fina i oni uvek idu u onom nekom sinhronom hodu i to su kognicija, znanje, racio, razum, mišljenje, naš misaoni tok. Ali 4. je razuzdani mustang i to su naše emocije. I kad on krene na svoju stranu, kočija ide ovako bez obzira što vi znate, što promišljate, što ste mudri, što razmišljate o svemu, ne vredi. Zato su emocije, a strah je jedna jako važna, dominantna emocija i ona sve ove argumente pobije i vodi vas na svoj stup. Ima jedna predstava koja se zove Ljubav, saradnja katalonskog pozorišta jugoslovenskog dramskog, Sloboda Mićalević u glavnoj ulozi i ona priča upravo jedna od emocija koja nas stalno razdire i baca na pačiće je ta ljubav i ta strast koju stalno doživljavamo i onda kažemo nikad više, a onda se zaboravimo i ponovo je prihvatimo. Ana, volio bih da ti i ja završimo sa nekim lepim stvarima. Šta je to što si primetila, a dešava se, a da možeš da kažeš, e, primetila sam ovo nije loše, ovo bih mogla da kažem, ukažem ili apostrofiram. Ja sam vidio, na primjer, snimak kada deca ispraćaju profesora u penziju. To je u mojoj školi. U tvojoj školi? Da. E, super. Onda možeš ti to da ispričaš bolje nego ja. Hoću. To je toliko lepa stvar. I to nije odglumljena. I ajde, eto to da nekako apostrofiram. Profesor je inače istoričar i danas u eri koju boji mnogo toga i drugačije je u odnosu na moje vreme, u najvećoj krizi je zapravo pozicija autoriteta. Mladi danas ne poštuju autoritete na način na koji smo mi to radili. Nama je samo zvanje, već bilo povod da nam neko bude autoritet, ako je doktor, ako je stric, ako je profesor. E, kod njih to nije. Kod njih se autoritet stiče vašom sposobnošću da im date ono što se kaže srce na dlanu, a da ih čujete i razumete. I ovo je profesor istorije koji odlazi u penziju, a svi učenici su napravili špalir i to je jako emotivno. Meni sada ovdje knedlu grlu. Da, ne, to govori. Ja sam imala prilike da sretnem tog profesora, meni nije predavao, ali sve je ovo. Vi vidite koliko im se on dao, vi vidite kako mu oni vraćaju i to je mnogo više od toga jedan profesor odlazi, jer svakog dana neki profesor ode u penziju, a vrlo retko možemo da vidimo ovakve situacije. I ja bih sada mogla da uđem u zamku da pravim i profil te osobe, neko ko se bavi o njima, koji ih je slušao, koji im je davao svoj predmet na najzanimljiviji način, koji je sigurno bio tu i kad su bile prve nesrećne ljubavi i raskidi, koji se trudio da inovira u samoj nastavi, koji je neko koji je pričao priče koje će oni ceo život pamtiti i zapravo sve to u 2 minuta snimka, a lekcija za sve nas. Nisu oni problem. Mi moramo da se adaptiramo. Mi smo na testu inteligencije. Došlo je neko novo doba. Može da nam se sviđa i da nam se ne sviđa. Možemo također da svašta uradimo da ga promenimo. Ali ako nemamo prava rešenja, ajde da se adaptiramo i ajde da damo najbolje toj deci, jer u ovom trenutku veliki je jaz između generacije roditelja i dece. Oni osjećaju da su sami, što im je negde i u tom opisu tog tinejdžerstva i odrastanja. Ali moram da kažem, moja slika sa terena
terena, imam puno tih predavanja u školama širom Srbije, nekako i jesu sami. I na mojim predavanjima su zajedno roditelji i deca. Nekada škole se trude da ih odvoje. Ja insistiram da budu zajedno. Čini mi se da se povežu. Moja sestra, Miki Alasa, bili na predavanju, bili kod tebe, razgovarali sa tobom i o tome, o pristupima i tako dalje. I pomaže. Veruj mi da pomaže. Pomaže, makar da oni otvore teme i da odu kući da o tome pričaju. Ja se osjećam jako privilegovano što sam u tome učestvovala, jer ne pričaju jedni sa drugima. To je de facto. I volio bih, evo, da nekako više puta pogledamo ovakve snimke. Često, kada razmišljamo o tome, a ko su to deca, mi konstatujemo koja su loše i koja to rade. Mi ih nemamo u svojoj okolini, a stalno pričamo samo o tom lošem. Da, treba, ne bi li to predupredili, ali bih volio da ovako završavamo priče i uvek naglasimo nešto što je dobro. Možda to i jeste put ka bolje. Da, mam, ima mnogo divne deci i toliko toga od njih možemo da naučimo. I uopšte mi uvek kad su neke katastrofe, neke loše situacije, gledamo samo iz tih negativnih prizmi. Stvarno, ako nas je nečemu isto i ta tragedija naučila da mnogo više jedni drugi gledamo u oči, da mnogo češće jedni drugi pitamo kako ste. Da pazimo šta pričamo i da pazimo na emocije drugih. Ali kad ih pitate kako su, jao, Bože, kakva čarolija mudrosti nastane, jer oni su toliko prepametni. Samo pomislite, Bože, zašto ja ovaj resurs nisam ranije koristio? Govorim nekim drugim jezikom, ali moramo da ga naučimo. Mnogo je zanimljiv. Samo ne treba mi da govorimo tim jezikom, jer onda oni smisle treći jezik. Tako je. Ana, hvala ti puno. Hvala. Evo, samo da najavim nešto. Večeras na našem kanalu od 22:30 možete pogledati film Zelena knjiga koji je dobio 3 Oscara. Muzika.